I pozdrav svima ljudi, sa vama je Zorica Brunzling, malo prezime. Ljudi moji, dobrodošli u moj novi klip. Danas vam snimam novi klip sa novom životinjom. Svi znate da sam imao majmuna pre skoro 2 godine. Kupio sam majmuna, brate. Ja jedan majmun, pa sad dodao još jedan majmun. Lol. Znači ljudi, kupio sam majmuna, ne znam se koji je veći majmun, ja ili ovaj majmun, tako da ne znam. Lol. Sad ti ozbiljno kažem. Wow, wow. On će me pojede i kralj. I to je bila moja najbolja životinja koju sam imao, a za danas sam pripremio jednu životinju o kojima se sigurno niste nadali, verovali ili ne, stigo je lav. Svi vi verovatno znate ko ima najluđa životinja Balkanu, a to sam ja, to je Stefan Janković, Janko, lov. Stigo je lav, evo ga, kao što vidite, stigo je mali lavić, inače beba je, ima 1,5 mjeseca. Šta je? Šta je? Nazvaćemo je, kako da je zovemo? Znači ovaj moj live me zove Zoran, tako da, Zorane, šta ima? Jesi dobar? Inače, kao što vidite, malo je agresivan. Gdje je moj Zoran? Gdje je moj Zoran? Šta je? Šta je? Jesi dobro? Inače, imam je skoro 5 dana i da vidimo koja je Zoran sposobnost ima. Kao što vidite, Pepa je. Gledaj, dođi, gdje je moja životinja? Dođi kod mene. Ajde, da vidimo ko je jači, ja ili ti? Da vidimo ko je jači, ajde. Da vidimo ko je jači. Ajde, radi malo sklekove. Neće ono ništa da radi. Dođi kod mene. Kakav si ti, jeli, kakav si ti meni, kakav si ti meni. Jesi dobar? Gdje je moj lavić? Gdje je moj mali lavić? Kako si lep? Beba je, ima 1,5 mjeseca, tako da pratit ćemo njen razvoj, da vidimo koliko će ona da poraste kroz par mjeseci. Kao što vidite, Miranje, za 1 mjesec ima da me pojede celog. Tako da ljudi, što si tako miran? Inače, ovo je lav. Gdje je lavić? Šta je? Jesi dobar? Jesi. Šta je, gdje ćeš? Gledajte kako on, brat, ima tu neku brzinu s glavom. A inače, beba je. Znači, pas, gledaj, pas ima manju procenu, vidite kakav je on, sve posmatra, ima da me pojede sigurno celog. Šta je, si mi dobar? A? Šta je? Eto, vidimo šta zna, dođi kod mene, dođi brzo, gdje si ti bre, ne možeš da me pojedeš, ne možeš. Ajde, dođi. Kako je nekako spretan, brate. Gle, kako se sve mota oko nečega. Gledajte ovo, ljudi. Viš, nekako ima brzinu tu s glavom. Gledajte kako on sve to posmetra. Biće interesantniji kad što više raste, imaće veće mogućnosti da skače. Nekako šlajfuje, brate, po krevetu. Nekako je spretan, brate. Nekako se okreće brzo. Gle, ovo. Da ima šta. Inače ima 1,5 mjeseca, moj ker za 1,5 mjeseca je porasto ovoliko. Znači ovoliko je bio moj ker za 1,5 mjeseca, a lav za 1,5 mjeseca, gledajte koliko je, brate. Šeta se kao da je njegovo. Ko ševaš, prijatelju? Koga tražiš? Dođi. Ajde, da vidimo ko je jači. Da li može da priča, šta mislite? Naučimo ga da priča ljudi nakon nekog vremena. Isti meni dobar. Šta tražiš, srce moje, malo? Šta tražiš? Inače, ima ljudi 2-3 kila sigurno, možda i 4. Kao što vidite, Miranje. Gdje si ti, bre, lavčiću? Lavčiću, moj mali, gdje si? Jesi mi dobar? Gledajte ga, opa. Koga tražiš? Njanjo, ej. Vidimo da li će se snađi, malo šlajfuje, opa. Ajde. Opa, spretan je, jebote. Ej, jesi mi dobar? Kako nekako snalažljiva životinja, a mali je, ljudi. Mali je, premali je, popeo se sam. Ajde, se spustiš, dođi. Da vidimo, ajde. Opa, ej, jesi dobar? Tvoje male zubiće koje će izrasnut, bit će 2 metra. Stani. Gledajte ga kakav je. Malo jede, brate. Gledajte ovo. Inače, gled. Ujebote, malo stvarno boli. Majmun, jesi ti majmun ili lav? Šta je? Šta je, lepotane mali? Šta je? Gledajte kako jede samo. Koristi jezik i koristi zube. Znači, ovo je nerealno, brate.
a jezik mu je nekako kao šmirgla. Ljudi, sada ću vam pokažem kako se hrani. Malo je poludeo, brate, gledajte ovo. Hoće da me jede. Kao beba. Dobro, dobro, dobro. Dobro je, čekaj. Sad ćeš, polako. Ajde, dođi. Dođi. Jedi mi ruku, jebo, mamo. Ajde, sad. Bravo, srce. Bravo. Gledajte ga, ljudi. Ovako, i ovako se inače hrani do 3. mjeseca mlekom. Poslije dede živo meso. Kralj. Popio si sve, srce. Znači, nokci su on preveliki. Inače, ljudi, on je trenutno baš mali za mjesec i po dana, tako da... Inače, on ima mjesec i po dana, rekao sam to 2-3 puta, baš je mali i nema aktivnosti. Ali za 2-3 mjeseca će biti zver. Ko će to da bude zver? Ko će to da bude zverčina? Ko će to da bude zverčina, a? Moj mali Zoran. Zvaćemo ga Zoran, pišite ima u komentaru kako da ga nazovemo. Zvaće se Zoran ili Simba možda. Simba se svaki lav zove, možda ćemo da ga nazvat Simba. Simbice, ajde da ovo dignemo, da vidimo kakav si. Šta je? Šta radiš to? Šta radiš? Šta je? Uuuu, ko nam je to prejak. On će da me pojede 100%. Ajde mamo, dođi kod mene, dođi. Ko je to naučio da trči, jeli? Ko je to naučio da trči? Ko je to naučio da trči malo, a? Ajde, vamo, dođi. Ajde sam. On laje, brat, ali se ne čuje. Ono, kad kurbla u mestu. Šta kurblaš u mestu, brati, jeli? Ajde, dođi kod mene. Dođi, Simba. Ajde vamo. Dođi. Gledajte ga kakav je. Ajde. Wow! Bravo, srce. Bravo. Nećeš. To je bilo to u ovom klipu. Nadam se da ste uživali i da ste vidjeli kućnog ljubimca. Gdje je Lavić? Gdje je moj Lavić? Šta je? Šta je? On samo hoće nešto da istražuje, a za mjesec, dva, tri će biti dosta veći, tako da sljedeći klip će biti zanimljiviji, a vi obavezno ostavite like na ovom klipu ako želite da provedemo 24 sata sa Lavom, ako želite da snimamo još neke klipove s Lavom. Sada ste uživali da su upoznali moju novu životinju, a to je Zoki ili Simba, vidjet ćemo kako ćemo ga nazvati, pišite vi kako da ga nazovemo u komentare. Slijedi upoznavanje sa majmunom, ako ovaj klip skupi 70.000 lajkova, bit će upoznavanje sa majmunom. Inače, ovaj Lav je previše mali, ali u sljedećim klipima će porast, tako da, jesi ti dobar? Jesi ti dobar? Dođi snimi ga da vidiš kako je sladak. Kako si sladak samo, a? Gledajte ga kakav je, kralj mali. Tako da ljudi, nadam se da ste uživali u ovom klipu, lajkujte klip, subscribeujte se na kanal ako niste, vidimo u sljedećem klipu, a do tada imate pozdrav od mene i Zokija.